Facebook. Ja nisam aktivni pušač, nema potrebe, sačekat ću ovdje. Aha. Ostavljena je, nema mi druga. Očajna sam. I telefon će mi se zgasiti. I dobrodošla nazad u Vlogmas 4. Gledala sam gori, iako mi je rekla da gledam pravu kameru. Welcome! I dobrodošla nazad u Vlogmas 4. Ja jedem. I zato sam ovako euforična. Koliko puta i da li vam se desilo da, na primjer, nekim svojim postupkom ili izgledom navedete ljude da pomisle da vi za nešto niste sposobni ili da nešto ne radite kako treba? Ja sam ovdje da vam kažem da se meni to milion puta desilo. U suštini, najviše mi se to dešava kada izađem na ulicu u svojim outfitima koji veoma često nisu svedeni, već su onako dosta smeliji, što je zapravo negde moj stil, moj fazon i ukus, da naiđem na gurkanje laktovima, čak i u jednom momentu na situaciju da je deka prelazio ulicu pored mene i da se okrenuo, da me pogledaju, da je rekao: "Crna ti sine, kome ćeš ti slavski kolač da mesiš? Idemo na pravljenje slavskog kolača." Ok, prva stvar koju radimo, idemo decilitar mlake vode, ja konkretno sipam u džezvu, to već vidite, ubacujemo 40 grama kvasca, odnosno ovu jednu kocku kvasca, i ubacujemo kašičicu šećera. Puštamo ga da se rastopi i nadođe, a ti ideš na najružniju šerpu u kući, sećate se. Ja pa čekaj, imam drugu ružniju. Gle vamo. Znači, uzmeš tu šerpu, nikad nisam voljela miris kvasca, šta više, jako mi smeta. Ta neka kiselost koju ima. E, slušaj sad ovamo. Ideš kilo i po, ovako izgleda. Imaš ovdje, piše meko, ovako, onako, držne, da nama treba kilo i po mekog brašna. Samo da vam kažem, ja ni malo nisam vešta sa pravljenjem ovog kolača, ali moj brat koji je nasledio tatu, koji je nasledio slavu od tate, ne pristaje ni na šta više osim da mi pravimo slavski kolač. I ja podržavam i poštujem i pravim ga. Znači, kilo istreseš, pa mu ovaj i po izmeriš. Uzmiš ovo, pa mu izmeriš još ovo i po. Prethodno nađeš gde piše da je brašno. Možda sam trebala naočare da stavim. Aha! Brašno. Staviš 4 kašike šećera. Izdošno. 2 kašike ulja. Kada ga razmutite, ostavite ga 10 minuta da nadođe. Da vri, što bi moja baba rekla. Dok on nadođe, znam da nije svakidašnje za slavski kolač, naravno da ću malo limunove kore. Prethodno operite i osušite limun. Rendate sve do belog dela, zato što beo deo gorči, to da znate. Uzimam šerpu, punim je vodom, ubacujem u nju kašičicu soli. Zatim, ovo je prva slava da sam ovo kupila u metrovu, kad sam bila stalarom za kupovinu. Naseckano povrće, kaže ovako, unutra ima mešavina povrća, šargarepa, krompir, grašak i to je to. Ovako izgleda. Obično nikada ne kupujem ovo gotovo zamrznuto povrće da obarim, međutim, sad, s obzirom da je decembar, da puno radim, puno sam van kuće, imam puno obaveza, ovo je jedina alternativa. Malo lagila. Kvasac je nadošao. Idemo. Nalijemo kvasac. Lagano ću da zamešam. Stavila sam vodu da se zagreje, da bude mlaka. Za ovo mešanje stvarno bar meni treba i vremena, i strpljenja, i sve to džuture što ide. Stavili smo svu vodu iz crkve. Pa ćemo da napravimo salatu. Ovo sve pravim prvi dan. Ribu i pite, da to bude sveže. Kolač svakako mora da bude ranije zbog crkve ujutru, da bi brat otišao da podigne slavu. Zdravlje Bože. Kad ga izmesim, prekrivam ga krpom, ostavljam na toplo i čekamo da nadođe bar duplo. Narasla je! E, slušaj vamo, stavila sam pola čaše vode i jednu kašiku šećera i to ide na ringlu da se lagano zgušnjava, to nam je za premazivanje. Leb mi je ovde. Vidi. Oooo, kako sam ponosna i srećna! Čekaj vamo. Podmazala sam šerpu, možete da pravite u plehu, možete da pravite u šerpi. Meni je nekako logičnije da kolač bude ovako. Ne znam, to je sad već stvar izbora i šta je kome logično. Ja sam poznati stari logičar. E, ovo stavljam na tihu vatru, palila sam rernu na 200, kad ubacim leba ide 2 sata unutra na 180. Znate već onu foru, bodete svim i svačim da vidite li se lepi. Imamo mi ovdje još posla. Stavljam na trojku. Dobro, posipam brašnom.
čistu površinu, to vam je valjda već jasno. I lagano. Joj, on cvrči, jau što je divno. O, kako sam ponosna i srećna, mama, vidi me. I beskreno vam hvala što mi pravite društvo dok pravim recepte. Ja zaista to jako cenim. Nisam ni pomislila ni u jednom momentu da će vam taj deo iz vlogova biti zanimljiv, već sam mislila da će vas to smarati, da ćete premotavati, a vi to stvarno gledate. Hvala vam. Najveći deo, koliko sam ja shvatila, sad ovo prvi put radim, nisam do sad ovako pravila. I to je jedna centralna kugla. To je centralni deo koji ide u šerpu i oko nje ređemo mnogo manjih. Ona je već ovdje krenula da mi raste. Samo da mi ne raste kao prošle godine, jedan deo raste, drugi ostaje. Preće pogača da mi bude gotovo od povrća. Idemo na salatu. Najružnija čin je tu. I ovdje, ja ni jednu salatu nikada u životu nisam pravila po receptu, osim ono kao standardno ruska, standardna mimoza. Znači, ja bukvalno izmišljam. Uzmem sve sastojke koje su posni u ovom slučaju, koje znam da mogu da koristim i koje znam da pretežno ljudi jedu, i izbućkam sve svašta i ljudi kažu da je sjajno. Povrće iz kese mi se hladi napolju. Imam 5 konzervi tunjevine koje ću da procedim, da ne bi baš ostalo onolika masnoća. Imam 2 konzerve crvenog pasulja. Imam prazilog koji ću da nasečem, a posni polimarkov majonez i Tommy Senf, s obzirom da je posno. Tako da, hajmo mi da krenemo od praziloga, hladno je napolju, tako da verujem da će mi se brzo ohladiti. Prazilog, znate, iz vlogmasa, ok. Ceo ovaj deo bacamo i sečemo kao za onu salatu prvo, ako se sećate, na žulijen ili žilijen i na kockice, što sitnije, kažem, opet postoje ljudi koji, jel te, ne vole prosto da krkaju lukat. Pogača mi mnogo rastu rerni, plašim se da će opet, kao i prošle i pretprošle godine, da se nakrivi, ali ja ne odustajem. Ja ne odustajem i moj brat u želji da ja napravim svaki godine taj kolač. Taman sutra da vidite kako pripremam ribu kad je inače pravim zbog stana ili kuće, totalno nebitno. Znam da masa ljudi voli da jede ribu, ja ne volim. Ja baš ne volim ni tunjevinu ni ribu, tako da ja ni ovu salatu neću probati. Da vidite kako možete da pravite da vam kuća posle toga se ne osjeća. Uzimam pasulj. Jednom sam se na ovo isekla do ušivanja, od sad ga ne vučem više ovako sama. Stavljam da se iscedi. Ok, stavljamo luk. Ispod stavite, kada cedite tunjevinu, mada verujem da već znate, ispod stavite jednu šerpicu ili nešto što ćete kasnije oprati, da vam ne ide ulje u slivnik. I to ide u smesu. Ovo sad ide na pranje. Uzimamo veću kašiku. Sve mešamo. Čekamo povrće. Pa ćemo da ubacimo začine. Ubacit ću sad malo belog luka, sad ću i to da nasetkam. Imam i granule. Ali lepše mi ovako da krcka, da se osjeća. Ja lično volim, a nadam se gosti. Prebacit ću sad onu veću gde sam mesila hleb, jer mislim da dok sve napakujem, ovde neće stati. Povrće se ohladilo. I ajmo. Stavljamo bibera. Peršuna. Vlašac, moj omiljeni začin. Soli. I sada čekamo nekoga da dođe kući. Prvu žrtvu za danas. I da ovo proba. Mislim da može još malo senfa. To ja kao odokativno mislim. I ništa više ne diram dok ne dođe neko kući. Pa zvamo, nije toliko loše koliko sam mislila. Malo mi je pobeg u levu stranu, ali svake godine sam sve bolja i bolja i ne odustajem. Dobro, sad znamo za narednu godinu šta je problem. Dobrodošli u drugi dan kuvanja za slavu. Danas je zapravo slava. 19. Sveti Nikola. Ostalo mi je danas da napravim 2 pite i da ispečem ribu. Juče ste vidjela šta sam radila. Pirinač sam obarila, zato što je to najdosadniji, najduži proces u kuvanju koji nikako ne volim da se bari pirinač. Upalila sam rernu i idemo na pravljenje fila za pitu sa prazilukom. Zašto sam inače kupila onoliki praziluk, ako Boga znam. Daska, hladno oružje. Hajmo da krenemo sa jednim. Treba će ovde mačići moj 3. Ja što volim, jer je iz praziluka.
Volim prazeluk i jaja. I veća daska. Ne znam zašto se konstantno mučim s manjom. Okej, znači fali nam još jedan crveni manji i jedan braziluk. Sečemo beli luk, začinjavamo, mešamo s pirinčem i krećemo da ređemo kore. Znači uzmete malo kisele vode, sipate pola čaše kisele vode. Sveže, bilo bi super da je ne otvarate pre toga. I u nju dodate malo ulja. I to ćete prskati između svake kore, te će joj to dati onako, možete kašikom. A kisele vode malo popite, ste se zapalili, prošporete. Podmazala sam pleh, uzimam kore. Ja koristim po dve. Dodam još malo i znate, već sam standardno. Ivica jedna, ivica druga. Capa, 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 capa. E, da vidite sad kako spremam ribu u kući, a da se ništa apsolutno ne osjeća i da bude onako lepa. Pravim filete, odnosno svake godine uzimam ovako filete brancina i oslića. Da vidite smesu. Tu mi je ova prelepa, preljepa činija. Ok, uzimam palentu i pošto imam 4 kile ribe, onda ide veća količina. Znači palenta. Uzimam obično brašno, standardno. Soli. Stavljam dve kašike. S obzirom da je velika količina. Vegetu, začince, kako god. Aleva paprika. Granule belog luka. Peršun i vlašac. Sve to dobro umuljam, da se izmeša. Valjam filete. Pečem ih sledeće. Naređam filete na pek papir, u ovom slučaju danas sam zaboravila da ga kupim. Tako da ću ih ređati u nauljeni pleh. I onda od ozgo pospem malo ulja. Znači samo od ozgo pospem trunku ulja. Nekada maslinovo, nekada obično. I sa svake strane pečem 20 minuta. Znači na 20 minuta okrenem strane, za 40 minuta vam je, dakle, gotova jedna tura ribe. Čekaj, čekaj, ti si otvorila, nisam ništa nije. Laro, čep! Tu je, naći ću ga ja. Vino, ovo je, ovo je, Lako, spremi mi male kašikice. Šta ra? On kao zatrpava. Da ništa nije radio. Obavio nešto? Ne. Ali zatrpava, on se sa tripu ima 10 mjeseci i misli da je odrastao. Izvolili smo psa u dvorište da obavi nuždu. Što bi naš Nikola rekao, vodite psa u WC. Pokušavam da provalim ko mu je dao ribu. I pitala je sve goste, ko je dao ribu, ko? Ko je dao ribu? I svi ćute, kao nije niko, a riba kod njega pa ne, sve, ko ribu. Ću da kaže na kraju mučeni Slaćko, kaže ja sam. To nam je jedan super prijatelj, jako tih, jako. Jako nije on dao ribu, neko je morao kaže, kaže, brate, izvadi značku, zapiši sad ko je dao ribu. Zatrepao je maco, ti si veliki pas, niko tebe neće da dira. Osim nas i naše policije. Nas niko ne sme da dira. Niko. Reci im, zašto te snimam? Snimaš me da me staviš na Facebook. Ne, na... Na YouTube. Na YouTube. E, na YouTube to snimam. Milica! E, vidiš? Snimi da je stavim na antenu na krovu. Peča, daj mi cigare. Pa gde si se sakrio ti od njega? Pa se ti bojiš njega, ljubavi? Pa gde si se sakrio? Jel on sam mama u šunu? Sam u šunu. I gledaj, gledaj, i dalje se... Pa ne diraj ga, pa ne diraj ga. Šta je najlepši da stavljaš? Tetkine prijatelje. Prijatelje, znaš kako? Ajo, malo! Prokletem familijom, šalim. Sramotite me pred ovom prokletom familijom. E pa, draga mama, ovo je kadar samo za tebe. Za
je mene Jelka, koju su okitili ljudići iz Lepote zdravlje i nalazim se u Hajatu. I vrlo je jedno zanimljivo takmičenje čija je Jelka veća, čija je Jelka bolja, tako da mama, mislim da si pošla sa mnom ovde i da si videla ove Jelke, ti bi uzela svoju zapakovala do sledećeg godine. Ova je sa puzlama, mi razne, neke sa čokoladicama, a posle moram da nađem neki moment da vam snimim styling taman to, bilo i u kupatilicu tu, samo da prvo proverim po kabinama da nema niko. A i šmink? Da, ovo ću da vam snimam za novogodišnji makeup. Znate vi šta je potpuno ludo? To što je sada trenutno ona otpevala Aladina. Ariel. Fantoma iz opere. I sve je zvučalo autentično. I ja zaista moram da krenem s ovog dešavanja dok ona ne krenem da peva grupu Kiss. Nema pušanja nigde. Te sesto slatka, ako bi cigaro, onda ćeš napolje na dva stepena i ja kažem, nema potrebe, ja nisam aktivni pušač, nema potrebe, sačekat ću ovde. Ej, tu sam još uvijek, šta ste mislili da sam otišla dok sam još uvijek ovde i dok se još uvijek pretvaram da sam ja pasivni pušač i da napolju nije -4, samo da vam kažem najjači komentar koji sam dobila. Kaže ovako, na neki moj post na Instagramu, između ostalog, obožavam tvoje postove, tako su granično bezobrazni. Jel? Jel? Ostavljena ja, nema mi koga. Ostavljena ja. I telefon će mi se zgasiti. Šta imam veze, par minuta, širim vidike. Zamislim i neudobno je da gledam u stup. Ovako gledam u cveće. I u neko dete koje gleda mene vrlo čudno. Možda me samo lašu. Možda nikom neće doći. Još ovo nije tako strašno kako je bilo posle prva sata. Posle nije ništa kleto, nič se stajalo. Valjanska i Bogolja, dorijen strana povaca. Bilo koje vreme za Bano Brod. Tamo, pa se vidi žutno. 2.0, gledan je upadala. Da i sad, sine, kako krmljaju beauty blogeri i fashion blogeri. Prazan fillet of fish. Majke fashion, jes, jes. Ne trpaš u njega barbecue sos koji je poslan. Zatvoriš i u dva poteza, ham, ham. Svaka čast. Ali gdje da nam stavim krompir? Ja ću da ti pradim još jedan krompir i neću više. Stvarno ne jedan krompir, ali... Izvolite. Hvala. A lepo miriš ovaj tvoj barbecue. Pa umoči ću. Ne. Nećeš? Umoči ću. E, ali ove sve... A daj ti znaš za Danijele ne budi alav. Ne znam. Znaš za to? Jel se to nešto asociralo na mene sad? Ne. To je neki crtani koji Steva gleda, koji ja ne znam. Ovo lepo mi je u bundicu upala zelan salat. I onda kao, kad su bile one restrikcije i ostalo, inflacije i ostalo, i onda kao Daniel jede kašu i onda on, mama, jebeš malo kaše, Daniele ne budi alav, kao ovdje ti jedna kaša, užas. Tako da ti sad, koji si na postu, jesi ravna Daniel. E, jesam, boga mi, 3 Daniela sam. Nit manje žene, nit više mogu da pojedem. Dok ne ostaviš negde gumu i ratkapnu sve. Još što lepo. Da se pomeri to da ne kažem, evo samo koleginica da izađe. Strašno, odmah. Pogled, imamo dim efekata. Sad još fenda duva neko u nas. I da snimamo spot. Bukvalno. Pokušam da nađem onaj crtani Daniele ne budi alav. Ne mogu da nađem na YouTube-u, nađi mi molim te koji to crtani, šta je to beš? Što mi Steva priča o tome, ja ne znam taj crtani. Pa ni ja. Vidiš da ne znam. Ali njemu to fora. Sad će da je. To sigurno nije isti crtani kao i u Močiću. Jer taj mali se sigurno nije zvao Daniel. Jel?
zapamtila bi. Oči su mi gleda. Odličan je timing, zajedno smo završeno. S tim što ja neću pričam šta sam ja pojela dok ti pojela. Uuu, leti perje, leti mek, leti dlake. Da začinimo. Samo malo izvinite ako vam nije problem ovu lepezu da sklonite. Uglavnom, kažu da uspešni ljudi ustaju veoma rano. Ja definitivno ne spadam u te ljude. Zabala sam danas do 9:30. Imam danas puno posla. Danas je subota, poslednji dan snimanja ovog vloga. Što znači da večeras kada dođem kući, negde oko 10, 11, 12, imam da vam ovo spajam i spajam da možete da gledate sutra u 2. Plan 1, okupaj se. Odnosno, cilj 1, okupaj se. Cilj 2, našminkaj se. Cilj 3, idi na frizuru. Idi na novogodišnje fotkanje u studio. Idem u fotostudio Mašta, tamo se inače slikaju sva deca na ovom svetu. Čak su zvali da pitaju da li mi je potreban i deda Mraz. Mislim da su čuli da imam 8 godina, ne 28. Nisam najsigurnija, vidjet ću. Pitali su da li mi treba deda Mraz. Posle toga idem kod Šotića na žurku. Tako da, bit će ovo jedan uzbudljiv dan. A šta ću kad te volim? Puno te Đuro volim. Ma istegli se. Ma istegli se. I love you. Ajo, pa nepristojan si, ruku na usta. Jer hoće sad. Samo ove ne. Ove kao da ne. Imamo tehničke probleme. Posle 100 sati kašnjenja uspela sam da budem Dalila, Samson i Dalila i da mi je snaga u kosi. Došli smo da se fotkamo, konačno. Fantastični ljudi su nam izašli u susret, jer kasno među 20 minuta. Haos je u gradu, od starta kasnim, tako da... Eto, me smo to učitali. A rekla je minuta, da, da su čitali. Njih je ti šaj. Ja da držim. E, ti drži. Ajde snimaj. Jel krenuo? Piše da je krenuo. A, re... To je kad se žene uhvate aparata. Bojanice, samo sam želim da ti kažemo da te mnogo volimo. I da upadnemo na tvoj vlog. Nemoj da nas ubiješ da kažemo na kameru. I da ti naravno poželimo sreću na 2018. I naravno, welcome! Žele smo da ti kažemo da te volimo. I da ti želimo za lepu 2018. I da ostaviš Jasmina kosu, nam se dopada. Mnogo nam se dopada Jasmina kosa. I dopada nam se ideja da pijemo šotove. A to je posle, ovo je kao friendly. Aha, family friendly content. Ovde se pravimo da je sve normalno. Ovde je sve limonada bez alkohola. Da, niko ovde nije uvrnut. Mada, sve uvrnutih šota. Samo da napomenemo da nas lijepa Sofija snima i za... Da, behind the scenes. Behind the scenes. Behind the scenes, tako da ubaci ovu vlog, nemoj da se sramotiš. Ubaci ovu vlog. Nemoj da se stidiš. Ako ne ubaciš, onda si... Nemoj da se stidiš sa ih dobrim prijateljem. Tako je. Inače, raskidamo s tobom. Okej, okej. Prelaz. Okej, prelaz. Mrijanje, grijanje. Čekaj, ne može. Volim ovako kad odem za šavanja. Koje zvuče svoj guilty pleasure. Uzmi malo mog guilty pleasure. Hvala, hoću da znaš. To sam tri uzela. Vješte se. Ja ne mogu, hvala. Ne želiš moj... Ne želim tvoj guilty pleasure. Zdravo ljudo. A ti baš voliš ili ne voliš ljudo? Ne voliš ljudo. Milan voli. Milan je moj čovjek za izedni čipsa. Uje. Uglavnom, ovde završavamo Vlogmaš 4. Vlogmaš. Ajmo ponovno. Evo je čipsa, majke. Pa jesmo pila limunadu ovamo samo? Jesmo samo limunadu. Pa o čemu? Do duše bila su plava, zelena, roze, ko zna čega to ima. Ali to je bila samo limunada. E, znači, završavamo Vlogmaš 4. Večeras, vi ga sutra gledate. Zdravlje Bože. Sutra i sutra. Pa ja, Boki. Pa zato ja ne mogu jala jala večeras. E, otišle su sve žene u kafanu osim mene. Jer ja idem da završavam kao savjesni youtuber svoj Vlogmas 4. Od sutra krećem snimanje Vlogmasa 5. To je ujedno i poslednji Vlogmas koji će ići u decembru. Jako sam gladna. Ceo Boži dan sam po taksima. Odnosno sad u ovom slučaju ćemo pokušati da mi nađemo taksi. Jer ga nigde nema ceo dan.
Hvatamo autobusku stanicu i taksi stanicu. Tako je. Jezivo. I onda se vidimo. Ja snimam već do sutra, a mi se vidimo već za koji dan. Ćao.